u Rudniku, da je moja prva plata bila 150 eura. Uvek sam želeo nešto više, gde sam povredio koleno. Sada me je dovela do Siberian Wellness kompanije. Bio sam zadovoljni korisnik, odlučio sam da otputujem u Sankt Peterburg. S obzirom da je to bio događaj jubilarni 20 godina postojanja Siberian Wellnessa, i u tom trenutku života naišao sam na jednu knjigu u kojoj se dosta priča o nauči da zarađuje dok spava, mora ceo život da radi. Video sam da je mogućnost koju sam tražio, Siberian Wellness. Od prvog dana svog poslovanja u kompaniji radio sam onako bukvalno najmaksimalnije što mogu, profesionalno, posvećeno. Uveliko se bavimo online radom i koristimo internet tehnologije u razvoju svog poslovanja. Pravim specijalizovano prilagođavanje određenih aplikacija za razne starosne grupe. Također sa svakim saradnikom specijalizovano pravim plan, dajem im jasne zadatke da bi što brže došao do rezultata. Važno je samo da se posvećeno radi. Koja su veća od $5.000, sam ja osvojio 3 putovanja. Također sam u kompaniji dobitnik autoprojekta, odnosno učesnik autoprojekta, da ove nagrade koje mi ovde predstavljamo shvati kao nešto što je apsolutno moguće u smislu koliko čovek može da transformiše svoj život, a sve zahvaljujući Siberian Wellness kompaniji.